se samo ubiješ. Da se samo ubijem, ne. Samo ubij se. Mi to ajde jednu bez ono što je. Ajde, ajde, ajde. To je to. Malo, e. Čekaj bre čoveče, ja kad sam tebe video, ja sam ubeđen bio, ovo je neka Madonna ušetala, srpska Madonna došla. Pa da, zahvaljujući Boris, Boris ima, ja kažem, demo deme otpremio. Yes. Boris mi je sredio frizuru, vidiš da sam ti drugačija malo. M plavuša, M te naočare, M taj, ma ne, ba mislim ti si stvarno za Hollywood, devojko, ti si... Pa da, tamo sam sad ušao. Slušaj, posle OnlyFansa u Hollywood, znači, direkt. Još sam borniče. Kako ide biznis, reci mi? Cveta, što bi rekli, cveta. Mislim, jo, kad kažu biznis. E, lepo je. Sve je po, sve je. Dok je sve na nivou, sve je super. Radim, ne žalim se. Da. Čekaj, kako misliš dok je sve na nivou? U kom smislu na nivou? To su ipak provokativne fotografije. Jeste, bravo, ja to kažem, ali ljudi očekuju, znaš, ono, previše i ljudi misle previše, ali ja nisam išla do te tačke, znaš, poslednje tačke koje može da se ide. Ja sam zadržala jedan nivo, sviđa mi se kako napredujem, kako plivam u tom poslu. Aha. Nisam očekivala uopšte to ni od sebe, ali... Eto, znaš ono, kad se čovjek nađe u toj situaciji, onda se i opkladi i onda ostvari svoje ciljeve, zašto da ne, ja bih svakome to preporučila. Naravno. Reci mi ti u stvar, kako onda komentarišeš izjavu Saše Vidića, on je nekako te malo potkačio posljednjih dana, rekao je da mu se baš i ne sviđa to što radiš. Čak i u jednom trenutku izjavio kao, gadi mi se. Šta bi ti rekla na to? Pa ja bih rekla da je Saša zaista čovjek koga sam ja poštovala, i da je sigurno, da me sigurno pomeša s nekim. Znaš kako, ja bih rekla to u četiri rečenicama, u četiri rečenice, reči, ali ne bih uopšte da ulazim u dubiozu, njima na dušu, ne zanimaju me tuđe kritike, zanima me samo kako se ja osjećam i moji najbliži koji me podržavaju, sve dok to ne prelazi granicu normale. A po tvom izgledu, ja bih rekao da se ti osjećaš fantastično i da si super. Reci mi, generalno, šta je sa sljedeći korak? Nekako ti si žena koja je puna iznenađenja i muškarac koji se tobom mora da zna da te isprati i da prihvati sva ta tvoja ludila i sva ta tvoja, u pozitivnom smislu, mislim i sva ta tvoja iznenađenja, čini mi se. Pa, znaš šta, da, ja sam puna iznenađenja zato što ja želim sve da probam. Ja i kad ne znam šta je, ja to probam pa vidim šta je. Tako da, volim to što ja jesam. Ja kažem, jedan život i treba ga iskoristiti maksimalno. Bez obzira šta ljudi pričaju, kako upiru prst u mene, treba uvijek polaziti od sebe. Ja sam neko ko ne ogovara, ne laže, ne mrazi i ponosna sam jednostavno sebe. Malo pre sam rekla, ne možeš me vidjeti po kafanama, pijenu, drogiranu, izbezumljenu. Možeš me vidjeti kuću 10 sati uveče sa svojim detetom, posvećena njemu 24 časa i to je ono što volim, zašto živim i što me čini sretno. I na Instagramu te možemo vidjeti u seksi. Tako onako je. Seksi maca. Jeste, na Instagramu me uvijek možete vidjeti u seksi izdanju i to sam ja, volim kako sam uticala na muškarce. Ne mogu da kažem da ne volim, volim kako su me muškarci prihvatili, da me obožavaju, da žele moje prisustvo, da žele samo komunikaciju sa mnom i to mogu da dobiju, to me jednostavno... Nekako me to otrglo iz svega onoga što sam živjela pre i na način na koji sam živjela sa svojim bivšim partnerima. Valjda da li su me ubili u pojam i znaš ono kad ti sve uzmu ti i dušu i sve ono što je tvoje, ne samo novac. Sada sam drugi čovjek, druga sam žena, počela sam i sebe da cenim više, promijenilo me ostrvo tih 72 dana, promijenila me ova situacija i sve me menja. Menja me na bolje, ovo što me ne menja na gore. Tako da svi koji kažu loše, ne znam šta tu ima loše, nisu se preplatili, nisu vidjeli moje slike, mogu da se preplate, da vidim moje slike, pa onda neka pričaju. Jasno. Reci mi, jel ti možeš za sebe da kažeš, Mici, da imaš trenutno najbolju guzu među javnim ličnostima? Pa ne bi da se poznaćam za nekim, nemoj da me učeš na jedan jezik, ali zaista realno. Devojaka, ja sam jedna od sa najboljom guzom. Čekaj, sad je mrtva trka JK ili ti, ili čekaj, ko još ono, Sandra Afrika. Dobro, ako me stavite u grupi sa tim ženama, onda mogu samo da budem posebna. Jeste. Posebna i ponosna. Da. Koliko ti se fudbalera udvaralo u posljednje vreme? Evo, sad je aktuelan Katar, aktuelno je svjetsko prvenstvo. Pa znaš šta,
Pa ne sećam se. Čekaj, nemoguće da ti nisu slali poruke, oni su vrlo... Pa sigurno, mi se jedan bude udvarao, udaću se za njega odmah. Odmah za njega. Znači, mora da bude sportista na kraju, obrni okreni. Ma ne mora, ne, znaš ono, to trebam da kažem nešto što je zanimljivo, ajde. Top, bravo. A reci mi, generalno, kako su tvoji reagovali, porodica, uži krug, prijatelji, to kad si ti otvorila profil na OnlyFansu? Šta su ti rekli? Pa, znaš šta, nismo mi o tome puno pričali, podržali su me kad vide kako to funkcioniše i kakva sam tamo i kad vide moje slike, znaš, niko ti ne zamera zašto, zato što isto sam prenela tamo. Naravno, ima tu izazovnijih, provokativnijih fotografija na OFU nego na Instagramu, i, ali ima mi nivo, tako da nemaju oni meni šta da zamere. Ja ne idem protiv sebe i neću nikad ići protiv sebe, a to mi je najvažnije. Mhm, dobro. I reci mi, hoćeš li možda da prirediš iznenađenje nekom deda Mrazu ili ne znam šta si smislila za najluđu noć? Pa ne, misliš za patuljke? Ili ćeš onim patuljcima, svojim obožavaocima na onim fansu nešto? Moram da budu deda Mrazica, tako da prirediću iznenađenje. Da, jesi smislila nešto, kako će to da izgleda? Jesam, pa normalno seksi. Ludilo, da grmi. Čekaj, još jednom da te snimimo, molim te. Wow.